Ok, pozdrav svima. Moje ime je Siniša Vuković, menadžer za bezbednost u IKEA-i, saradnik sa profesorom još od 2009. godine u Centru analize rizika i upravljanja krizama. Danas ću podeliti sa vama i blago modifikovani plan kontinuiteta poslovanja, koji se pre može odnositi na srednja preduzeća za mala. Ono što je veoma bitno, znači treba sagledati opštu sliku gde ste, šta ste i koliki ste. Ono što je veoma bitno da bi se razgovaralo o nekom kontinuitetu poslovanja su preduslovi i prvi preduslov je da postoji organizacija. U stvarnom smislu, mala preduzeća, čak i neka srednja su one man show, da ne pominjemo da se to oslikava i na, da kažem, mnogo veće preduzeća, tako da ne treba jedna osoba da preuzima zasluge za sve, da sve rešava i tako dalje. Treba da kažemo da bude neko ko će da sagleda sliku malo sa strane, a da opet daje vodilje svojim kolegama koji rukovode i upravljaju preduzeća. Takođe, kolega Vlada je malo pre napomenuo aktivnosti na proceni rizika. Naravno, i onaj ko osniva preduzeće i ko ulazi u neke biznis transakcije ili bilo kakve poslovne odnose, procenjuje rizike na osnovu toga prvenstveno šta ima tu za mene, kako mogu da napredujem, profitiram i na koji način to može da se desi. Isto je tako i sa rizicima. Rizici su svugde oko nas, može doći do namernih, nenamernih grešaka, da kažemo, viših sila, kao što je ova pandemija, koja je dodatno, da kažemo, otežana sa nekim merama koje su možda nisu u skladu sa nekim normalnim nivom reciprociteta odgovora na situaciju. Uspostavljen sistem kriznog menadžmenta u malom preduzeću baš i ne može da postoji, ali na nivou srednjih preduzeća i te kako može da pomogne onima koji odlučuju kako će se i u kom obimu odvijati poslovne aktivnosti u toku neke krizne situacije. Takođe, ono što je neophodno je da postoji uspostavljen sistem mera opredeljenih sredstava za reagovanje na krizne incidente. Ne želim da kažem da su to crni fondovi, ali to su razni instituti, osiguranje imovine, osiguranje poslovanja, osiguranje štete trećim licima, osiguranje zaliha, od bilo čega. Znači šta god može da vam padne na pamet, u suštini može biti osigurano, samo je pitanje pod kojim uslovima. Osiguranje je tu da delimično, da kažem, izvuče iz trenutne situacije. Veoma je bitno, ali ne i presuđujući. Ukoliko firma zdravo posluje, može, da kažem, stalno alocirati sredstva, da kažemo, za crne dane, uvećavati ih, da li će to biti preko berzanskih aktivnosti, da li će to biti preko ulaganja u neku novu opremu i sve, ali ne sme se dostići neki, kažem, kritični nivo zaduženosti gde bukvalno u sistemu od 15 dana prestanka aktivnosti sistem pada i potpuno se davi, da kažemo, ispod nivoa vode. I ono što ponovo napominjem je najvažnije da postoji svest da se krize i, da kažemo, incidenti dešavaju. Ne mora biti samo kriza kao je ova pandemija, može se desiti neki pravni slučaj gde će ulaskom u neki, da kažem, poslovni odnos i nepostojanje mogućnosti popravka situacije u istom iziskivati dugotrajno velika novčana sredstva da bi se situacija razrešila sa opet neizvesnim ishodom. Ovde je na prezentaciji jedan grafik kako se krize dešavaju, šta je bitno, šta se dešava u toku vremena kada se dešava i sama kriza. Prvi udar krize ili nekog incidenta je izuzetno, da kažemo, neočekivan, dešava se u kratkom vremenskom periodu, znači po horizontali mu je kratko delovanje, ali je udarac za organizaciju izuzetno visok. Cilj je naravno sačuvati osnovna sredstva u tome, osnovna sredstva su znači imovina firme, uključujući i najvredniju imovinu, to su ljudi, oni koji rade i zarađuju i doprinose u firmi. Česta je slika i da kažemo, neću da kažem vic, ali uzrečica mnogih poslodavaca u Srbiji koji sebe smatraju privrednicima,
daje određeni zaposleni isključivi trošak za firmu, a ne doprinos, onda se treba pitati zašto su nekoga uopšte zaposlili ako je samo trošak za firmu. Znači, sačuvati ljude, sačuvati imovinu, sačuvati poslovne odnose i za male i srednje preduzeće bitno sačuvati ugovore u obimu kojim se može nastaviti neko poslovanje. Što se tiče odgovora na sam incident, u onom trenutku kada smo, da kažemo, uključili sebe u odgovor na tu krizu, počeli smo da reagujemo, znači ne od tačke nula po liniji horizontale vremena, već sa određenim zakašnjenjem i u mestu gde se linija odgovora i linija udara krize spajaju ili gde se vrši presecanje jedne i druge, tu saznajemo otprilike kolika nam je šteta i šta sve možemo u tom trenutku. Naš odgovor sledi nešto kasnije, kada smo već saznali gde smo i šta smo u tom trenutku, i oporavak može trajati izuzetno, znači to je ova plava linija, kraće, duže, ali u svakom slučaju zahteva određeni period i određena sredstva. Znači, protekom vremena incident, nivo incidenta opada, ali, da kažem, vreme koje, znači, što se sve više troši da bi, da kažem, se situacija razrešila. Kako bi saznali da smo u krizi uopšte? Pa procenom rizika. Najlakši način je prikazan ovde, znači trebate postaviti sebi pet pitanja: šta se desilo, kad se desilo, gde se desilo, ko je učesnik u tom događaju i zašto nam se to desilo. Kada znamo odgovore na ta pitanja, u suštini znamo pozadinu, odnosno istoriju i budućnost je, da kažemo, krize. Međutim, ukoliko na sledeća četiri pitanja, odnosno situacije, imate makar jedno jedan potvrdni odgovor, znači to je, znači da li je to pretnja za organizaciju, da li se desilo sa malim ili bez ikakvog upozorenja, da li imate izuzetno kratko vreme za odlučivanje u toj situaciji i da li postojeći sistemi i načini rada omogućavaju stabilnost rada u narednom periodu. Ukoliko imate ne, odnosno da li sistemi, da kažem, omogućavaju rad, znači znate da ste u krizi. Tu već možete da opišete sebi krizu na način na koji ona utiče na ljude, znači na vaše zaposlene u firmi, kako utiče na poslovne odnose, znači na vaše poslovne postojeće ugovore, na vaše poslovanje, da li je prodaja, da li je proizvodnja, da li su usluge, i kako utiče na eksterne partnere, znači uključujući deo dobavljača i naročito za neke koji se bave, da kažemo, pružanjem usluga, na reputaciju same firme. Tu već znate gde ste i da li imate udar na ljudske kapacitete, da li postoje tipa smrtni slučajevi, teške povrede, bolesti, zdravstveni problemi, da ili ne. Udarac za poslovanje, da li je poslovanje prekinuto na više sati, više dana, više nedelja, više meseci, koliko dugo kasnite sa isporukom proizvoda ili usluge vašem kupcu, i kakav je odgovor, znači, medija i javnosti na ono što se dešava u vašem preduzeću, da li je udarac isključivo lokalne prirode, znači ukoliko imate više poslovnice, da li je udarac za poslovnicu, ne znam, u Obrenovcu, ili je, da kažemo, ciklično zahvatio sve poslovnice na teritoriji Srbije, ukoliko ih imate više, znači da je već, da kažemo, poljuljana reputacija celog preduzeća. Materijal će biti podeljen preko kolega preko kolege iz instituta. Nećete ostati bez ovih sličica koje možete iskoristiti. E sad, jedan scenariju za pandemiju. Kolega Vlada je takođe dotakao sve ono što piše u ovom malom planu. Ovde su bukvalno neki bullet pointi ili ti kratke crtice koje vam pomažu za
rad u situacijama kada imate prekid poslovanja na duži ili na kraći period. Koncentrisat ćemo se na kraći period, duži period ima samo par, da kažemo, dodatnih aktivnosti. U suštini su isti i zavise izuzetno od otpornosti organizacije, kako je profesor Đugurski rekao, na spoljašnje uticaje. Plan je na engleskom i krize, da kažemo, se dešavaju tamo gdje ne postoje prethodne iskustva o tome ili postoje prethodne iskustva, ali drugih, to jest, da kažemo, učimo na primjerima ili na nesrećama drugih ljudi i možemo da napravimo nešto korisno za sebe. Plan kontinuiteta poslovanja je jedno pomoćno sredstvo ili alat koji se može koristiti u toku krize i koji nam pomaže da, da kažem, ne zaboravimo neke osnovne stvari, jer reagovanje u krizama je izuzetno emotivno, izuzetno, da kažemo, neki put iracionalno, i upravo zato sam rekao da kada postoji organizacija u pravnom smislu, treba neko da postoji sa strane ko će, da kažemo, sa drugim očima imati pogled na tu situaciju, jer ako smo svi u istom, da kažemo, u istoj vatri, na istom sastanku, neko treba da bude taj koji će biti miran, racionalan i da, da kažemo, preseca stvari ili da vraća stvari par koraka unazad, da kažemo, da se razmatraju bolje opcije. Sam sadržaj plana treba da pomogne da brzo imate prave, da brzo prikupljate prave informacije interno iz vašeg preduzeća ili sa strane, da kažemo, iz medija ili iz vašeg poslovnog okruženja nakon nekog ozbiljnog događaja, kao što je, da kažemo, pojava pandemije i nemogućnost rada, odnosno zabrane rada za određena preduzeća. U ovim situacijama, znači, može neko da bude povređen, bolestan ili tako dalje. Zamislite neku firmu koja se bavi, da kažemo, uvozom, prepakivanjem robe i distribucijom te robe lokalnoj mreži prodaje i gde se pojavi neko od zaposlenih koje je u potvrđen ili nepotvrđen slučaj sada sa koronavirusom. Zamislite da svi morate u izolaciju 14 do 28 dana. Znači, apsolutni prekid poslovanja, ne možete da obavljate osnovnu poslovnu aktivnost. I ono što je bitno, također treba otvoriti svoj biznis nakon prolaska takve situacije, koliko god ona traje. Cilj je da se umanje efekti krize, da se što brže izađe iz nje i da se što manje resursa potroši na, da kažem, samo sprovođenje plana i, ukoliko je moguće, što manje resursa da se troši na rad u takvim uslovima. Svedoci smo da u sadašnjim uslovima kompanije moraju same da obezbede sve ono što treba, zato što je, naravno, situacija globalna, država nije u stanju da obezbedi svim privrednim subjektima čak ni snabdevanje onim što je potrebno, pa i uz regularan uslov da privredni subjekti plaćaju to što treba, maske, rukavice, dezinfekciona sredstva koja, da kažemo, pomažu za neku, da kažemo, mirnoću duše u ovim trenucima kada je pandemija. Kao što sam naveo, plan koji ćete imati prilike sada da vidite odnosi se na to da možemo zatvoriti prodajnu jedinicu na kraći vremenski period ili na duži vremenski period. Kada je poslovna jedinica zatvorena kraći vremenski period, tu treba da razmišljamo na način kako da otvorimo tu jedinicu u što kraćem ili, da kažemo, najkraćem mogućem roku. Plan je predviđen da taj kratki rok bude maksimalno 2 nedelje. Mi smo u situaciji kao IKEA da smo imali potvrđen kontakt jednog od zaposlenih sa osobom kojoj je potvrđen virus korona. Momentalno smo, znači, prethodno smo već imali limite u radu, zatvaranje restorana, okupljanje broja ljudi i tako dalje, pa smo na kraju i zatvorili kada je vlada donela uredbu, ali nastavili smo sa elektronskom trgovinom. Onog trenutka kada smo dobili informaciju od kolege da moja majka obolela od koronavirusa, doduše nemaju česti direktan kontakt, ali žive u istoj kući u različitim stanovima, odlučili smo kao firma da
na 2 nedelje zatvorim objekat, sutradan je već izvršena kompletna dezinfekcija objekta profesionalno i niko nije ulazio da kažem, bilo šta radi po samom objektu. Služba obezbeđenja je radila svoj posao iz svoje izolovane prostorije, da kažem. Imali smo na svu sreću drugu lokaciju gde smo, koja je na 100 metara od objekta, gde su kolege mogli da imaju, da kažemo, uslove za obavljanje higijenskih potreba. Ono što je najbitnije, ukoliko se desi, a neka od srednjih preduzeća može imati više lokacija za rad, da ukoliko se desi da se jedna od lokacija zatvori, treba da se preusmeri poslovanje na neku od najbližih lokacija. Ukoliko je prodaja u pitanju, to ne bi trebalo da bude teško. Ono što je veoma, da kažemo, problematično je usmeriti stalne kupce i stalne posetioce sa jedne lokacije na drugu. Kako to raditi? Znači, postojanje pamfleta, medijska obaveštenja internetom, SMS-ovima ili tako dalje, zavisnosti koja je vrsta poslovanja i koja je vrsta prodaje u pitanju. Ispred samog objekta, ukoliko je zatvoren, može postojati neka tabla sa obaveštenjem ili pak zaposleni koji će deliti leaflet ili pamflet, kako god, za usmeravanje kupaca i mušterija, da kažem, i posetilaca u neki od drugih objekata koji je trenutno otvoren, a nalazi se u blizini. Ponuditi tim ljudima koji su, naravno, došli zbog, da kažem, situacije ne ničim izazvano na, da kažem, na drugu lokaciju, neku sitnu, da kažem, sitni znak pažnje koji će praktično zadržati kupca uz vas. Neće se orijentisati na drugog retailera, na drugog pružalaca usluga i tako dalje. Ukoliko je moguće, u blizini objekta, ako imate sopstveni parking, a objekat je sam zatvoren iz razno raznih razloga, pandemija je samo jedan razlog. Zamislite zemljotres sad u Zagrebu, oštećenja na mnogim objektima u starom delu grada, ali mnoge prodavnice su zatvorene, novije su pretrpele neku, da kažemo, štetu, ne toliko ozbiljnu, ali su pretrpele štetu. I sad sve dok ne dovedete sve u najbezbednije moguće stanje, vi ne smete da otvorite za kupce. Znači, morate obavljati svoju poslovnu aktivnost. Kako? Da li će to biti iz iznajmljenog neoštećenog objekta, ukoliko je neophodno, ili pak, recimo, ako može da se radi na otvorenom, ili iz nekih, da kažemo, prodajnih onih mobilnih šatora koje se koriste kao skladišta, neću da kažem, naravno, baloni za fudbal, to su dugotrajni objekti, ali postoje i drugačiji oblici vršenje malo prodaje na otvorenom delu terena. Takođe, potrebno je primeniti sve moguće, znači ako je potrebno za rad električne energije, znači naravno tu su agregati i tako dalje. IT podrška treba preći na wireless u potpunosti ukoliko je to moguće. Sve ove mere trebalo bi možda razmotriti sa nekim koji je u srednjim preduzećima nadležan za krizni menadžment, to je obično direktor preduzeća, izvršni direktor ili kako već, u zavisnosti od same, da kažemo, organizacije koja postoji u preduzeću. Vreme oporavka, cilj vreme oporavka je znači da je predviđeno sve da se desi u roku od 2 nedelje, znači da smo imali i incident i razmatranje situacije kako, šta, kad i gde. Uspostavljanje nekih normalnih aktivnosti na redovnih aktivnosti na oporavku i samo otvaranje poslovne jedinice nakon situacije. Znači, imamo upravo ono što sam rekao, najmanje 2 lokacije, adrese podeliti i uputstva kako doći do te lokacije, znači da može da se koristi, da kažemo, usluga sa druge lokacije, da posao ne bi trpeo ili da bi trpeo što manje. Uspostaviti neku funkciju call centra, ukoliko već ne postoji, onima koji dolaze na lokaciju, obavezno da kažem, odštampati čitko i vidljivo veliko uputstvo sa brojem telefona koji će služiti kao kontakt za davanje instrukcija ili za pomoć pri kupovini ukoliko je potrebno. Taj kontakt centar treba da ima sve relevantne informacije ili, ukoliko nema informaciju, mora u najkraćem vremenu odgovoriti kupcu na postavljena pitanja i odgovor, naravno koje su u vezi poslovanja samog preduzeća. Pošto se ovaj plan odnosi na malu prodaju, ova prva, da kažemo, mera za
otklanjanje posljedica u najkraćem mogućem roku se oslanje na to za postojanje rezervne lokacije ili improvizovane lokacije na kojoj se može vršiti poslovna aktivnost. Ostale stvari koje treba uzeti u obzir su naravno da, ovo što sam već rekao, da call centar ili neko ko inače je kontakt prva adresa za kupce, neko ko odgovara na mailove koji su obično office at pa naziv firme.rs ili com, treba da bude kontakt za sva ova pitanja i da promptno odgovara ljudima na njihove zahteve. Ukoliko imate više poslovnih jedinica, uputite zaposlene iz jedinice koja je ugrožena ili pogođena na rad u druge jedinice i spomognite ukoliko je moguće da se povećani obim posla naravno ne osjeti i ne trpi. Odnosno da vaši zaposleni koji trenutno ne rade u tom objektu, rade i privređuju i zarađuju svoju platu u drugom od objekata. Za objekat koji je ugrožen, zaustavite sve isporuke, naravno one koje se tiču dnevnog poslovanja i samog lagerovanja robe. Što se tiče dnevnog poslovanja, to su sve isporuke, znači za, da kažem, koje se tiču kancelarijskih potreba, čak i neki catering ukoliko je postao za objekte, u zavisnosti da od veličine objekta neke firme to imaju, da kažemo, kao ugovorenu aktivnost unapred i tako da moraju da obaveste sve oni koji pružaju usluge za samo preduzeće. Znači, ne obaveštavamo samo kupce da smo se premestili, da smo trenutno zatvoreni, već obaveštavamo i one koji nama pružaju usluge. Veoma bitna stvar je komunikacija sa svojim zaposlenima svakoga dana, podeliti bilo kakvu pozitivnu informaciju, ukoliko ima negativnih, forsirati pozitivne, naravno da ljudi ostanu, da kažem, koliko toliko privrženi i da ne budu neinformisani. Jer ukoliko se ne vrši pravovremeno i dozirano informisanje zaposlenih, kada nema priče, zaposleni je sami izmišljaju, što je najgora moguća stvar da se desi u ovakvim situacijama. Ukoliko ste imali zakazanih isporuka kupcima koji treba da dođu na vašu lokaciju, obavestite ih unapred da ne dolaze zbog trenutne situacije i da ćete ih obavestiti o vremenu i mestu isporuke ili ćete im uputiti isporuku preko, ne znam, kurir službe ili kako već može. Ukoliko se desi da je poslovna jedinica zatvorena zbog nekog drugog scenarija, sad neću da kažem naravno zemljotres ili ono, ali u slučaju poplave ili tako dalje, treba možda imati odgovor i mere na poplavu. Ovo je sad, kažemo, neki brainstorming. Pa šta, kaže, poplava se neće desiti. Desila se 2014. godine, desila se onima koji su i mislili da se nikad neće desiti, jednostavno nisu razmatrali takvu stvar pre velikih investicija u svoje objekte i svoje lokacije. Znači, nije urađena analiza rizika na, da kažemo, na širokom nivou pre nego što je, da kažemo, započeta poslovna aktivnost. I ono što je veoma bitno, članovi kriznog menadžmenta treba da dokumentuju sve ove aktivnosti, pogotovo na sastancima gde se donose odluke. Zašto? Radi prostog praćenja kada smo šta rekli, mislili i kada smo šta odlučili. I naravno da se vidi, to je kao klasičan minutes of meeting koje zapisuje se šta je odluka, ko je doneo, ko je potvrdio, kako se sprovodi, ko sprovodi, ko je odgovoran, ko pripomaže. Znači klasičan onaj ARC model. Neki od koraka ovde, 17 je nabrojeno za oporavak. Broj 1, kada se nešto desi, treba obavestiti krizni menadžment. Zašto? Pa menadžeri možda budu na poslovnom putu negde u inostranstvu, moraju znati šta se dešava u firmi. Danas mislim da udaljenost ne predstavlja neki problem, vreme je veći problem, znači i vremenske zone i putovanje i mogućnost pristupa internetu u nekim kritičnim trenucima, ali opet kažem, ne treba da bude nezamenljivih i treba aktivirati krizni menadžment u samoj firmi, odnosno pokrenuti aktivnosti na sprovođenju plana kontinuiteta poslovanja. Naravno, kada postoje druge poslovne jedinice, kontaktirati njih, reći imamo problem tu i tu, treba odraditi neke druge stvari, pomoći ljudima, odnosno preuzeti na sebe deo dodatnih aktivnosti na preuzimanje poslovanja, odnosno
kupaca koje neko drugi pokriva. Broj sljedeća mera je da kažemo, okupiti zaposlene na bilo koji način i saopštiti im trenutnu situaciju i informaciju, znači bez uvijenja, bez nekih, da kažemo, nedoumica. Saslušati zaposlene, vidjeti koji su tu problemi. Ovdje je to išlo uvedeno je vanredno stanje, zatvorene su mnoge stvari, pa se posle razmišljalo kako će roditelji da čuvaju decu, ko će, kako će, ostavljeno je stihijski da se rešava ad hoc po preduzećima, šta je sa majkama, šta je sa samohranim roditeljima, šta je sa ljudima koji moraju da brinu o starim roditeljima kojima je opet zabranjeno kretanje, čak i za nabavke itd. itd. Obavestite svoj call centar ili službu koja odgovara na zahteve kupaca da ste zatvoreni i kažem, jasno komunicirajte broj za komunikaciju ili mail za chat. Treba kontaktirati vaš terminal za isporuke, znači lager odakle dolazi roba i zaustaviti sve isporuke za tu lokaciju koja je zatvorena. Treba kontaktirati sve dobavljače kod kojih kupujete dnevne potrepštine itd. i zaustaviti sve sitne dostave za tu lokaciju. Ukoliko se desio neki incident gdje je došlo do oštećenja samog objekta ili sve, kako je Vlada, kolega rekao, treba imati neku torbu sa svim odštampanim planovima i koje čime, znači treba imati takvu stvar kod sebe. Dobra je stvar imati sve to i na nekoj rezervnoj IT lokaciji. Danas to može i na cloudu, može i na nekim drugim serverima. Sve zavisi kako ste predvidjeli vaš kontinuitet poslovanja u slučaju da ste, da kažem, korisnik ili da se poslovanje bazira na internet uslugama. Sljedeće bi bilo da odštampate mape ili neki, da kažemo, sitne kupone za kupce koji će morati sa redovne lokacije da idu na drugu lokaciju da bi preuzimali robu koju, naravno, koja je osnov prodaje vašeg preduzeća. Obavestite ostale jedinice da mogu imati veliki priliv dodatnih kupaca, neredovnih, znači navalu, da kažem, u nekom smislu za određene proizvode koji se prodaju u da kažem, jedinici ili poslovnici koja je zatvorena. Trebate oformiti tim koji će raditi na poslovima ponovnog otvaranja objekta, u zavisnosti toga da li je pretrpljena šteta, da li treba da kažem da se dezinfikuje ceo objekat, da se prati stanje, ali uz maksimalne moguće mere bezbednosti koje ljudi treba da imaju u trenutku dok rade u takvom objektu. I ono što je veoma bitno, a rekao sam na početku, kontaktirati vaše osiguravajuću kuću ukoliko imate osiguranje za određene ovakve nepredviđene slučajeve, šta može da se uradi. Znači, da li neka od polisa osiguranja koju imate pokriva ovakve stvari. Mogu samo da napomenem, za velike retailere postoji osiguranje od odgovornosti, od profesionalne odgovornosti menadžmenta, osiguranje od terorizma, osiguranje robe u transportu, u dobavi, znači ovdje ako imate vaše ugovore sa dobavljačima, verovatno već znate, i sa kuririma, ako već znate ukoliko se šta desi sa robom u toku transporta, ukoliko se ošteti, zna se čija polisa osiguranja to pokriva. Konkretno, nije nedoumica kod online poslovanja poslati pošiljku ili šta dalje. Najveća nedoumica je kako odraditi sve moguće i nemoguće povrate koji će stići od kupaca. Zašto? Zato što neki kupuju stihijski sve i svašta i onda samo vrate. Ne svidi mi svi vraća. To su ponovo dodatni troškovi za kupce. Opet kažem, politika poslovanja je ta koja određuje šta može biti vraćeno i kad. Razlika kod zatvaranja objekata na duži vremenski period je što je taj period u suštini dve nedelje i duži. Kod nas konkretno je duži. Zašto? Zato što smo prvo zatvorili usluge hrane i pića, restoran, UK i igraonicu, pa smo ograničili broj ljudi koji ulazi u robnu kuću, pa samo radno vreme i na kraju smo zatvorili za kupce. Nastavili smo sa online trgovinom, to smo prekinuli na dve nedelje, počeli smo ponovo, radimo, hvala Bogu, posao raste, raščišćavamo, da kažemo, zaostatke u
u sistemu, znači ono što se nagomilalo u elektronskoj trgovini ovih dana, polako, ali sigurno. Ali opet kažem, to je sve preduslov da imate objekat koji ispunjava uslove za rad u tom trenutku i ukoliko ste obezbedili uslove za bezbedan rad za sve svoje zaposlene, čak i prilikom dolaska i odlaska sa posla. Treba i o tome razmišljati, zakon je takav da pokriva i dolazak i odlazak sa posla i treba obezbediti uslove za rad. Konkretno, znate i sami da linijski transport zaposlenih košta prilično, ukoliko imate više polazaka iz grada, recimo na lokaciju gdje radite, preusmerili smo se na to i jeftinije da imamo da zaposleni koriste svoja vozila, plaćeni su troškovi goriva u određenom iznosu i još 30% preko toga za amortizaciju i to nam je jeftinije nego ugovoreni prevoz linijski do lokacije. Mere koje se preduzimaju su potpunosti iste, međutim ovdje bih naveo u samo razliku da skratim prezentaciju. Subota je, da kažem, ničim izazvano, svi ste vezani kod kuće da možete da slušate webinar. Jedina je velika razlika što kod zatvaranja na duži vremenski period bi trebalo razmisliti, ukoliko je srednje preduzeće, oformiti ekipu ili čak iznajmiti ljude koji će vam naći rezervnu ili pomoćnu lokaciju za rad kako biste nastavili poslovnu aktivnost. Zašto govorim o ovome? Zemljotres. Naravno, mnoge firme imaju osiguranje imovine, ne želim da pominjem, ali mi plaćamo, da kažemo, žestoke pare s osiguranjima za osiguranje imovine. Samo želim da napomenem, mi imamo polisu osiguranja koja pokriva kompletan objekat, stanje svih zaliha i plate zaposlenima u trajanju od 15 mjeseci. Znači, ovog trenutka da se nešto desi, da se uruši objekat, da izgori do temelja, naši zaposleni će primati plate 15 mjeseci i napravit ćemo nov objekat sa sve zalihama unutra. Toliko je polisa osiguranja, isplati se naravno, ali mora da se, da kažem, žestoko radi da bi se, da kažem, namirili svi ti troškovi, odnosno da bi zaposleni primili plate u ovom trenutku. Ovo što sam rekao za odjeljenje za property treba, znači, da pronađe i iznajmi privremenu lokaciju da bi se obavljale poslovne aktivnosti. Ostale stvari su također veoma bitne. Ono što je bitno, na duži vremenski period treba organizovati takozvanu IT podršku, odnosno vidjeti kakva su nam rješenja da bi postojeći sistemi proradili, odnosno bili održivi za period koliko je planiran, koliko je planirana, da kažemo, obnova ili povratak na redovne uslove rada. Opet ima par koraka više nego, da kažemo, prekid rada na kratko, neki dva koraka, ali u suštini to bi trebalo da bude sve što treba da bude u samom planu. Ovdje postoje mjere koje smo mi predvidjeli kao kompanija, ne samo mi, nego svi bi trebali da se ovdje dešava, znači čak i nakon renoviranja. Svi znate da određeni trgovinski lanci daju neke promocije na sam dan otvaranja, ali ono što je bitno, da bi se objekat otvorio, treba proveriti sve unutra, sve mora da radi i pre nego što pustimo prvog kupca unutra. Znači, sve mora bude popunjeno, očišćeno, sređeno, Bože zdravlja, dezinfikovano pre nego što počnemo da radimo ponovo. I treba obavestiti redom sve dobavljače, onima koji nam dobacuju robu koju prodajemo, treba da obavestimo druge koji nam dovoze određene materijale i hranu prije nego što počnemo da radimo itd. itd. Treba unaprijed obavestiti kada će početi da radi služba održavanja, kada će početi da radi firma koja nam čisti, obezbeđenje ukoliko je bilo prekida u radu itd. Pre početka rada logistike, recimo, potreban je neko da uključi ponovo električnu opremu na punjače, konkretno čak i službeni telefoni koji su ostavljeni oni za komunikaciju među zaposlenima u toku dana u srednjim i većim preduzećima, treba da budu dopunjeni, da se ne desi da ljudi počnu da rade, a telefoni su prazni. Tako isto i viljuškari, i ukoliko želite da naglasite da se ponovo otvarate, neka medijska kampanja ne bi bila loša. To danas nije toliko skupo, svaka firma ima svoj sajt, verovatno, i može za one koji
recimo koji se bave elektronskom trgovinom, to je jedan baner koji iskače, čak i ovi baneri na portalima za vesti nisu skupi i mogu da doprinesu tome da obavestite što veću populaciju, odnosno što veći broj ljudi da ponovo počinjete sa radom. Pre otvaranja, to su neke stvari, znači treba znati, zaposleni koji su nam došli su možda zaboravili neke od osnovnih stvari, gledaju kako će šta da urade, međutim ne treba zaboraviti na osnovne stvari, a to je gde rade, koje su mere bitne za bezbednost zaposlenih da rade, šta rade, treba im obezbediti znači besplatan obrok, makar sendviče, da kažemo, i ono što je, ja kažem, uvek bitno, ukoliko se radi o objektu koji se nalazi unutar nekih objekata, treba videti sa vlasnicima objekata, ukoliko radite recimo u iznajmljenom prostoru, u nekom trgovinskom centru, poslovnom centru, koje su mere i šta se dešava, da zaposleni odrade jednu vežbu evakuacije u kratkom trajanju nakon, da kažem, povratka u firmu, a pre otvaranja objekta za druge posetioce javno. Znači, ne samo zaposleni, nego ako imate i obezbeđenje, mogli bi da učestvuju u vežbi evakuacije. I naravno, ukoliko postoje neke izmenjene procedure, zaposleni moraju biti upoznati sa njima i moraju već početi da ih sprovode u delo. Dan otvaranja, pre otvaranja proveriti sve po pitanju bezbednosti, to govorim kao neko iz struke. Menadžeri bi uvek trebali, oni koji rukovode ljudima bi trebali da dođu pre svih na posao, da dočekaju ljude, da ih pozdrave i ohrabre za taj dan. Recimo kada imate kompletnu trgovinu, znači na lokaciji, kao mi ovde u robnoj kući IKEA, kada imate elektronsku trgovinu, značajno je manji broj ljudi koji rade u objektu. Svi oni koji se vrate da rade, treba da ih sačeka neko da im saopšti, da kažemo, mere koje treba da budu za taj dan i da ih pozdravi i ohrabri da taj dan rade i sa eksternim, odnosno sa kupcima koji nisu ušli u objekat, vidjet ćemo koliko. Menadžeri bi trebali da imaju kratak update sa rukovodstvom, da saopšte situaciju, dobiju instrukcije ili da saopšte šta je urađeno i da kažem da se od par puta u toku dana samo, kažem, izvrši kratak briefing gde su, šta su i kako su i kako sam proces napreduje. Sve ove informacije jesu ili nisu relevantne za vašu organizaciju, malo i srednje preduzeće, ali mogu pomoći da kažem, napravite jedan koristan plan, neki checkliste kako je to vlada podelio u svojoj prezentaciji i odnose se isključivo na sektor prodaje. Mogu se odnositi i na sektor proizvodnje. U kratkim crtama to je to. Ukoliko bude pitanja, ja bih zamolio da ih postavite preko četa, ali sama prezentacija će biti podeljena, mislim da je veoma razumljiva.